U proteklih godinu dana na teritoriji gradskog jezgra ukradeno je preko 1000 slivničkih rešetki i poklopaca za šahtove. Uprkos naporima nadležnih organa, policije i inspekcijskih službi, lanac trgovine ukradenim materijalom nije prekinut. Nadležna preduzeća ovo što se dešava u proteklih godinu dana nazivaju novosadskim skadrom na Bojani, jer radnici dnevno zamene 15 poklopaca i rešetki, a tokom noći ukrade se 20. Na lageru za sada postoji minimalan broj rešetki, a samo juče stiglo je 30 novih prijava. Kontingent od 1000 novih rešetki i poklopaca može stići tek kada se završi postupak javne nabavke, koji je pokrenut, ali za sve postoje i pravila i vremenski rokovi. Ukoliko se na vreme ne završi proces nabavke ili pojava krađa kojim čudom ne nestane, u naredna dva meseca možemo dobiti grad sa par stotina rupa u kolovozu i van njega.